Dobroveče, poštovani gledalci, ja sam Svetozar Dimović, a vi pratite Infoblok Jueko televizije. Cilj projekta optimizacije saobraćaja u pograničnoj zoni planiranje i izgradnje biciklističke staze OptiBike jeste optimizacija saobraćaja u pograničnoj zoni planiranjem i izgradnjom biciklističkih staza. Radi se o IPA prekograničnom programu Mađarska Srbija, glavni nosilac projekta je Subotica u kojoj će do kraja projekta biti izgrađeno novih 7,9 km biciklističkih staza. U Velikoj Većnici gradske kuće održane konferencije koju je otvorio gradonačelnik na kojoj je i projekat predstavljen. Grad Subotica će ovim projektom, osim novih biciklističkih staza, dobiti i plansku dokumentaciju za izgradnju još staza za bicikliste. Naime, projektom je predviđena izgradnja 7,9 km biciklističkih staza, 3 km na Kelebiji i 4,9 u Bačkim Vinogradima. Trenutno u Subotici ima 37,4 km staza za bicikle. Subotica projektom dobija 810.000 eura. Cilj ovog projekta je optimalizacija saobraćaja u pograničnoj zoni. Želimo poboljšati cikloturizam, želimo zaštititi životnu sredinu, želimo ubrzati prekogranični saobraćaj i jako nam je bitno ovaj projekat zbog regionalnog razvoja. Lokalne samouprave opštine Ašot Halomi i grada Tompe partnerska su naselja u realizaciji ovog projekta. Tompa će projektom dobiti 680.000 evra, a od ovih sredstava već je izgrađena biciklistička staza u dužini od 3,2 km. Tompa Városunja partner településként vesz részt ebben a projektben. A 2,5 millió euróból 679 000 euró az, ami a Tompa városát érinti. Ebből 670, közel 680 ezer euróból megépül 3,2 km kerékpárút, amely összeköti Tompa városát a határátkelőhelyen, valamint 4,9 km kerékpárutat fogunk megtervezni Tompa város északi bejárójától a kiszállási körforgalomig az 55-ös, 53-as találkozásáig, ahol már egy nemzetközi kerékpárút hálózat ki van építve. Ovaj projekat je značajan za Suboticu ne samo zbog izgradnje skoro 8 km biciklističkih staza, već i zbog toga što će biti izrađena planska dokumentacija za još 22 km ovih staza, istakao je narodni poslanik u Skupštini Srbije Balint Pastor. Evropska unija izuzetno voli biciklističke staze, a i jako je puno biciklističkih staza izgrađeno i u regionu, ali za građane Subotice je to značajno i zbog rekreativaca i zbog očuvanja zdrave životne sredine i zbog povezivanja tih mesta u Srbiji, odnosno u Mađarskoj. Zamenik predsjednika Odbora za evropske integracije Elvira Kovač rekla je da Subotica ima dugu tradiciju u korišćenju bicikla, a da je vrlo jasna ekonomska korist od vožnje ovog prevoznog sredstva, ne samo u rekreativne svrhe, već i za odlazak na posao. Značajna je saradnja prekogranična, iskorišćavanje IPA projekata i da razmišljamo o tome koliko još mogućnosti imamo u narednim godinama, naime samo ako pričamo o periodu od 2014. do 2019. iznos ovih sredstava je više od 1 milijardu evra. Period realizacije projekta OptiBike je od 1. oktobra 2017. do 30. septembra 2019. godine. Ukupna vrednost projekta je oko 2,5 miliona evra, a od toga je doprinos Evropske unije 2,1 milion.